Pozdrav svima ljudi, ja sam WinAction i danas ću vam pokazati kako da instalirate Multi-Def Auto ili ti skraćeno MTA. Znači, da napomenem da pre ovog klipa vam je potrebno da imate instaliran GTA San Andreas, tako da ako ga nemate instalirajte pa onda ponovo pogledajte klip, a mi možemo da krenemo. Znači, trebate doći na ovaj sajt ovde. Link ćete imati dole u deskripciji, tako da ništa se nemojte brinuti. Jednostavno kada uđete na sajt, odmah ćete vidjeti dugme download, kliknete na njega, malo sačekate i pitat će vas gdje da instalirate i to, vi kliknete save, a ja pošto već imam, ja to neću kliknuti. Onda sačekate par minuta i dobit ćete ovakav ikonicu, kako ja već da nazovem. Uđete u nju, kliknete next. Da. Sačekajte malo. Kliknete I agree, kako već. Sada opet sačekate, samo što nije malo nego malo duže. Dok se učite ovo. A meni još, pošto snija, meni će još duže, vama će kraće vjerojatno. Mislim, to zavisi od kompa. Bar ja mislim da zavisi od kompa. Koliko vam brzo radi komp. Sada dok se učite. Premacit ću ovaj, da. Ipak neću ga premaciti. Znači, kada vam se ovo učite, kliknite next. Ovdje izaberete gdje ćete da instalirate ovaj MTA, znači neki folder, CD, disk i tako dalje. Kliknete potom next. I sad, pošto sam vam rekao u početku klipa da vam je potreban GTA San Andreas imate instaliran, sada trebate da uđete tu u taj folder gdje vam je GTA San Andreas i da kliknete OK. A ja, pošto mi to već urađeno, meni je sačuo na desktopu, kao što vidite. Znači, kliknete install i onda sačekate da vam se učita ovo, instalacija. Potom će vas ćete kliknuti dugme finish i imat ćete MTA. Znači, nije nešto komplikovano, tako reći. Veoma je prosto, tako da nadam se da sam vam pomogao. Ako jesam, ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada imam veliki pozdrav!